Naša sugrađanka Vesna Vuković došla je na jednu zaista divnu ideju da najmlađe Aranđelovčane obraduje u toku ovih novogodišnjih i božićnih praznika. O čemu se zapravo Vesna radi? Pa, radi se o tome da sam napravila 35 paketića. U paketićima su igračke za decu. Cilj ove moje akcije je, ako želiš uzmi, da svi roditelji koji imaju višak igračaka u kući operu srede, stave u kesu i poklone. Kako ste vi došli na ovu ideju? Pa, moja drugarica u Turskoj, oni to rade već odavno, pa sam videla od njih. Zaista korisna ideja koja može da se i u našim uslovima primeni. O kakvim igračkama je zapravo reč? Pa, igračke su plišane i pletene, ručno rađene pletene koje ja radim. Koliko je vremena potrebno da se izradi jedna ovakva igračka? 3 dana za ovakvu igračku. Vi inače te igračke prodajete i radite već koliko? Već 5 godina radim te igračke. Za decu i velika je potražnja, za bebe, to je pamuk, silikonsko punjenje, oči su sigurnosne. Kada govorimo o današnjoj akciji, ono što je jako bitno da napomenemo jeste da su neke od igračke, osim onih koje ste vi ručno izradili, zapravo polovne igračke i da je te igračke zapravo trebalo da se na neki način poprave. Šta je to što ste sve morali da uradite? Da ih operem, osušim, ušijem, ispletem šal, ispletem kapu, ispletem džemper, ukrasim, spakujem u paketić. To je to. Šta zapravo želite da postignete ovom akcijom? Pa da malo više poklanjamo ljudima ono što imamo viška, kako bih rekla. Da ljudi dođu svesti da treba ono što im ne treba, da mogu da poklone, ne da bace. Možda je ovo idealna prilika da pozovemo sve one koji imaju višak igrački da se pridruže i u narednoj godini da nas bude više sa okupljenih oko ove ideje. Nadam se. Slogan je ako želiš, uzmi. Tako da uzmu deca koja nisu dobila paketić, deca koja možda imaju 1-2 paketića, nemaju 10 kod kuće. Eto. Neki mališani su već prišli i uzeli paketiće. Kakve su reakcije? Pa deca se raduju, znate, igračkama. Veseli su, obraduju se. Šta bi bila vaša novogodišnja želja svim Aranđelovčanima? Svim Aranđelovčanima zdravlja, a sve ostalo će doći.